Kako ste vredni? Šta radiš ti, Viktore? To sečem svetove. Bravo. Ti, Andreja, šta radiš? Odvajaš? Dobro. Mico, šta ti radiš? Lepimo ovo. Dobro. Ljiljo? Bravo. A kako se zove ovo što radimo? Kako? Dekupaž. Bravo. Bravo, Anči. A Zeko, šta ti radiš? Vozi auto. Voziš auto. Sva deca imaju jednaka prava da idu u školu. Sva deca imaju prava da budu lečena i da budu zdrava. Ako dete zgreši i stravicom zađe, treba mu pomoći da pravi put nađe. U mom životu bude srećan zdravi, niko na planeti ne smije da se brani. Pravo da znam svoje pravo. Imam pravo da idem u školu. Imam pravo svoje mišljenje slobodno da izrazim. Sva deca sveta imaju da imaju pravo da budu lečena i zdrava. Pravo deca da budem bosanac godine. Moje pravo je da budem zaštićena od otmice i zaštićena od ponižavanja. Imam pravo da živim u svojoj zemlji. Imam pravo da budem dete do svoje 18. godine. Svako dete ima pravo na slobodu. Jesi li sve tačno uradio? Da. Šta ćeš da dobiješ? Koju ćeš ocenu da dobiješ? Peticu. Bravo. Ćemo da ih ocenimo. Nego šta, bravo. Da vidimo dule, koju ćeš ti ocenu